Brzo i lako sad odvaja svako. Svakako je i jedan od zaključaka i rezultata rada i javnog preduzeća Komunalac u 2022. godini. Za primarnu separaciju otpada podeljeno je više od 8000 kanti domaćinstvima, a bit će podeljeno još oko 2000. Veliki projekat, veliki po broju kanti i opreme koju smo dobili i distribuirali dalje i po novcu, dakle radi se o projektu od nekih 1.100.000 eura. Deponija je napravila ono postrojenje za sekundarnu separaciju, tako da imamo celi taj zatvoreni ciklus. Komunalac je i prvo pirotsko javno preduzeće koje je instaliralo solarnu elektranu na krovu svoje zgrade. Od pre desetak dana ona je i u sistemu EPS-a. U novembru su uštedeli 51% u odnosu na taj mesec prošle godine, kaže Tolić. Godinu obeležava i rekord po novim sadnicama na teritoriji grada, više od 1100. Bilo je nekih 1050-60, sada i Tigar ušao u sadnju, dakle mi izvodimo te radove, a one su investitori i dole je zasađeno nekih 60-ak stabala, tako da smo ove godine stvarno oborili rekord. Ne kažem da nećemo naredne godine zasaditi više. Naredna godina, dodaje, bit će izazovna za poslovanje zbog aktuelne situacije u svetu i poskupljenja i energenata i drugih troškova. Sve to uticalo je i na povećanje cena usluga u 2023. Od januara će to uvećanje biti 6,3%, u junu još 5%. Neizvesnost i poskupljenje troškova bili su i razlog za obazrivo planiranje investicija za narednu godinu, navodi Tolić. Biće jedna veća investicija na starom Pazarskom groblju, to hoću da kažem zbog ljudi koji su se dosta žalili na stanje na tom groblju. Znate, sve one grobnice su izokretane levo, desno, nema nekih prolaza dole, blato. Ove godine smo jednu trećinu nekako sredili, betonirali, hoćemo da do godine celo groblje, uz dosta muke i ne znam kako će, to sve ide ručno, morate da znate da nije lako, ali hoćemo da uradimo te beton staze, da može lakše da se prilazi, hoćemo da asfaltiramo ovu srednju stazu, da postavimo neku rasvetu, tako da će i tu ići 5 miliona, bar smo toliko izdvojili za sređivanje tog groblja. Kada je reč o mehanizaciji, Komunalac je ove godine dobio 3 kamiona i jedan kupio, a u narednoj godini planirana je kupovina nove autočistilice.